Svaki koncert je veliki, bez obzira da li se radi o malom ili većem gradu. Da, ovo je vrlo vrela koncertna letna sezona za Van Gogh. Peta godina od izlaska aktualnog albuma, nejasno je izlazi novi album. I kad nismo na koncertima, onda smo u studiju, bit će zanimljiva nova ploča. Imamo i neki novi izraz je Van Gogh spremio, neko drugačije pismo od prethodnih koje smo slali našoj publici. I verujem da će biti neradosni povod u publici. Nismo se trudili da se nikome da se dopadnemo i bili smo i ostali kako nekad, tako i sad, samo svoji. Mi idemo u korak sa svojim senzibilitetom, a senzibilitet je u čvrstom, jakom i dubokom i emotivnom dosluhu sa stvarnošću koja nas okružuje. Ne povlađujemo tendencijama i aktualnim pričama, govorimo u pesmama na naš način u životu, kakav on jeste, i negde apelujemo na to kakav bi zapravo mogao da bude bez ovih neumoljivih i besmislenih reality programa koje dolaze sa svih kanala. Mi smo preksinoć bili u Dimitrovgradu, a onda smo krenuli put Kozare, sinoć smo imali koncert na Kozari, jedan ekološki festival, Puls festival u Dubokoj šumi, a onda smo jutro skrenuli i došli u Pirot. I od jednog koncerta ne očekujemo ništa, a dajemo sve. I samim tim svaki od tih koncerta koje sviramo bude posebna za sebe i drugačija od prethodnog, nikad isti koncert. Nijedna pesma zapravo nikad ne zvuči isto. I u tome jeste negde tražni čar muzike što se pesme menjaju od grada do grada, od publike do publike. A publika u Pirotu je temperamentna i domaćini su gostoljubivi jako. Mesto izgleda bolje nego što je izgledalo. Sjeća se da je publika ulazila, da je toliko bilo krcato da je publika ulazila ispod nekih zidina. I lepo su se zabavljava i mi sa njima. Mislim da je to napredano na tom koncertu par nekih fotografija koje su obeležile tu turneju. Uvijek su tu neki inserti, ono, šta uspemo da otrgnemo od zabrava kroz fotografiju, kroz neki video, a sećanje dok nas god bude služilo, svaki od koncerata pamtimo na njemu svojstven način i ne zaboravljamo ni lica publike, a ni duh i energiju tog rada. To nisu smišljene poruke, to su neke poruke koje osjetim u tom momentu pa podelim sa ljudima. Ne postoje ništa uigrano, ne postoje ništa uvežbano, pa sad kao ajdemo tim nekim putem. Zavisi kako budu bili raspoloženi.